Da. Saška, Anđelo, Teodora, Viktorija, Milica, Jackson, Sloba, Janjuš, Tasa, ovaj novi, Učmara ga naravno, Milan, Nikola, oj, pa ima i još Filip. Imaš li ti svog favorita, Maco? Moj? Imaš li možda svog favorita za ovo vreme, sada? Pa svog favorita bi imala da sam napolj. Dobro. Nema. Hvala kao i uvek.